Dobri ljudi, zdravo, živo. U onoj zemlji, velikoj, lepoj i dobro organizovanoj, mjesec april je bio mjesec posvećen borbi protiv dijabetesa. Dijabetes je tad bio, a mogu reći, moderna, neću reći pomodna bolest, ali bolest koja je tek najavljivala da možda bude opasna i problematična, ni blizu onome što je danas, jer danas možemo reći da je dijabetes pandemija svetskih razmera. Kod nas, nažalost, opet izražena. Mi kad nešto imamo, onda je to svetski vrh, šta god. Da li se time bavimo ili to uzgajamo, mora da bude svetski vrh. Pa smo zbog toga goste pozvali Sašu Akumović, doktore, zdravo živo, dobro došao. Zdravo živo, bolje vas našao. E sad u aprilu, onoj SFRJ, april je bio april. Mesec borbe protiv šećerne bolesti, a svetska organizacija, a mi nekako sad baš pratimo svet, da. Oni su rekli 14. novembar je dan borbe protiv šećerne bolesti, tako da se stavili sad... su na jedan dan. Pa dobro, to cele godine cijel, traje, da, ali taj dan je baš... Znači, posvećen tome, onda zgrade su osvetljeni u plavo, onaj veliki točak u Londonu osvetljen u plavo. Da. Znači, čisto skreću pažnju na problem koji je stvarno pandemijskih razmera. Neki 425, 430 miliona ljudi boluju od dijabetesa u svetu, što je ogromna cifra. Znači, kod nas, eto, neki kažu 700.000, neki 750.000. To je 10%. Da. Pa i više sad, pošto zadnji podaci kažu da nemamo 7 miliona stanovnika. I više, naravno, da. Pošto nas ima sve manje. Da. Manje se rađamo, a sve više odlazimo. Više, nažalost. Da, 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 da. A sve šećerna bolest se može sprečiti kašikom i viljuškom. Znači, to je ono, prostim jednim promjenom načina života, stila života, malo više fizičke aktivnosti i jednostavno može da se izbegne. Nažalost, mi smo tad govorili, kad dobiješ šećer u krvi, imaš stanje povišenog šećera u krvi. Bolest se pojavljuje kad se jave komplikacije. Tad možemo govoriti da ima šećernu bolest. Znači, mi sve moramo da uradimo da ne dođe do bolesti, da držimo taj šećer pod kontrolom i lično mislim, znači, ako se čovjek malo potrudi da u tom stanju može vrlo lako da dovede svoj šećer u kontrolu. Međutim, masovno ljudi to lako shvate i onda pređu u bolest, ono, jave se komplikacije. Ono što je najgore u celoj priči, što skoro svaki drugi pacijent ne zna da ima taj povišen šećer u krvi i onda ga lekari, znači moje kolege, otkriju na nekom pregledu gdje se javio za nešto drugo. Znači, ima ili srčane probleme, ili mu slabi vid, ili su mu otkazali bubrezi. Znači, jednostavno, prvo dođe sa komplikacijom šećerne bolesti, pa mu onda ustanovimo da ima i šećernu bolest i da je to, u stvari, glavni uzrok cele priče. Mm-hmm. Biočaga, eto, preparat koji može da snižava šećer i do 30%. Znači, jednostavno... U tom slučaju, doktore, odmah intervenišem, pošto jutros nisam popio. Da, da. Biočagu, rekli smo preventivno, to je dovoljno, jedna kašičica. Evo, ova. Ja sam moju već rastvorio. A, mudro, treba misliti unaprijed, doktore. Pa, to je savjet, znači, uzmeš bocu sa vodom, sipaš jednu kašikicu i to ti konkretno trebalo biti od više od 7 deci, jedan litar za prepodne, a ovo je, ja imam dve ovakve. Dobro, to je negde, ja mislim, 3,5. 0,33. 33, da, da. Sve zakidaju, sve manje i manje. I bilo bi dobro da je staklena flaša. Da, staklena svakako. Da. Biočaga, evo je ovako, moram da je pokažem, mene fascinira kako se ona rastapa, bez imalo mešanja. Da. To je neverovatno. Što pokazuje kakav je sastav. Nanotehnologija, da, o tome se toliko priča. Vrhunska stvar. Mi nemamo predstavu koliko... Zato što nemamo dovoljno informacije uopšte o Rusiji, iz Rusije, vrlo malo, gotovo ništa muzike. Iz Rusije se ljubavio. E, da, filmove, to što njihova kozmetika, nemamo predstavu, njihovi suplementi. Istok taj ima svoju filozofiju drugačiju od Zapada. Zapad proizvodi sve industrijski, sve posvećeno zaradi, biznisu, profitu, sve sintetički. Ne sve, naravno, ali velika većina. Na istoku je mnogo, mnogo, mnogo toga, velika većina prirodna. Dobro, da. Kod Rusa pre svega, zato što Rusi imaju Sibir. Imaju nauku. Da. Imaju stručnjake.
imaju prirodu. Ali ovaj, iz Rusije nam dolazi i dihidrokvercetin i biočaga, znači iz čistih delova Sibira, zajedno proizvodi daju najbolji efekat i čak i u dijabetisu. E sad, kod dijabetisa, kad pitate ljude da li znaju koja je definicija dijabetisa, uglavnom ne znaju. A u definiciji dijabetisa kaže to je poremećaj masti šećera i proteina. Znači, na prvom mjestu su masti. Kada se poremeti šećer u krvi, naš organizam počinje da stvara povećane količine masnoća. Odnosno, taj šećer se pretvara u masnoće. I onda te masnoće nam pravi problem. I sad, i dihidrokvercetin i biočaga snižavaju masti u krvi, što je jako bitno. Znači, biočaga snižava i šećer, a snižava i masti, i dihidrokvercetin snižava i masti. E ono što kod svakog dijabetičnog pacijenta, odnosno pacijenta sa šećernom bolešću, doktori će danas da kaže automatski da je on i kardiovaskularni bolesnik. Ko da je preležao infarkt, tako će ga tretirati. Zašto? Zato što ako se ne leči dobro, to će mu se sigurno i desiti. A da mu se to ne bi desilo, moramo odmah da delujemo, znači da snižavamo masnoće, snižavamo šećer, povećavamo fizičku aktivnost, prilagođavamo ishranu i naravno ako treba pijemo lekove. Jasno. Kad si već pomenuo doktore da ide i čaga i bio dihidrokvercetin da iskoristim. Pošto dihidrokvercetin sam kad se uzme gorači, gorači zaista, malo slabije kad ga koristiš neko vreme, što je logično, ali inače gorači i sad ide pod jezik. Pod jezik. I ostaviš da se otapa. Šta time dobijamo? Znači, maksimalno bioapsorpciju, bioraspoloživost, biodostupnost u organizmu. Sve što pojedemo prođe kroz creva, ima takozvani prvi prolaz kroz jetru. Jetra je naša fabrika, ona prerađuje sve, prilagođava ono što treba, neutrališe ono što ne treba. Na ovaj način mi zaobilazimo jetru. Pošto je ovo 99,5% dihidrokvercetin, znači dobra supstanca, znači nema nikakvih drugih dodataka. Čist prirodan iz sibirskog ariša. Kao da si uzeo infuziju direktno u krv. I na taj način direktno dolazi u krv, direktno ide u mozak, direktno u organe kojima je potreba. Zato je sublingualno ispod jezika. Pa znaš da ovi lekari kad ovi dobiju napad angine pectoris, kaže da staviš nitroglicerin pod jezik. Slično može da se dobije efekat ako uzmeš jako ljutu papričicu. Znači, tako da osobe koje nemaju nitroglicerina, ako imaju ljutu papričicu, može ili stucanu papriku koja je jako ljuta. Znači, prva pomoć da se stavi pod jezik. Naravno, tu će sada budu plikovi i ono, ali smaći ćemo život. Što je bitno. E sad, poslije bio dihidrokvercetina, ova ovako rastopljena čaga, neverovatna stvar. Da. Na zdravlje, doktor. Na zdravlje. Gledaocima našim, da. Ja sam moj dihidrokvercetin popio jutros. Dobro, dihidrokvercetin u principu ujutru pola sata, recimo. Zavisi zašto se pije. Znači, preventivne... Ja sam ga pio tako pre, a uveče pre večere. Ti piješ u preventivne svrhe. Ja onda se pije 1-2 dnevno, to je sasvim dovoljno. Za osobe koje su bolesne, znači kod mnogo teških bolesti, znači onda pije se 4-5 puta dnevno i bio dihidrokvercetin i bio čaga. E sad, najbolje se uzimaju na plažan stomak. Znači, bez obzira što se uzima pod jezik, deo toga se i proguta jer se rastopio. I onda imamo maksimalan efekat. Prvo uzmeš bio dihidrokvercetin i onda ga ispereš sa bio čagom za jedno 15-20 minuta. Bio čaga može se priprema ovako kako si ti, znači u 1 deci vode, najbolje ove flaširane, može ako je čista česmovača, izvorska voda. Znači, i onda se to popije, a možda se prokuva voda pa se ohladi na 50 stepeni, tad može se pije kao čaj. Inače, neke osobe mogu, ja recimo nekad uzmem, dodam bio čagu u kafu. Tako da, to se apsolutno može uraditi, može se dodati u neki drugi čaj. E sad, ako hoćemo, recimo, možemo da se napravi rastvor za upotrebu izvana biočage. Tad se obavezno prokuva voda, ohladi se ovako, kako sam rekao, stavi se 1-2 kašikice biočage u 2 deci. I onda se u to doda malo na vrh biodihidrokvercetina. Zašto? On je stabilizator, konzervans. Da. Znači, on čuva
prirodni konzervans. Čuva stabilnost mešavine, da duže traje. A kako misliš za spoljnu upotrebu, za šta? Znači, spoljna upotreba. Spoljna upotreba, znači, može kod herpesa, može da se stavi u sprej, da se šprica u nos. Ako imaš promjene u ušima, znači, može da se maže tu. Bilo koje kožne promjene mogu da se mažu. Kod žene, znači, ovi polni herpesi mogu da se tretiraju izvana sa tim. Znači, dve kašičice u dva deci, recimo, da. Biočage i možda trećina kašičice. Ako će se upotrebiti u toku tog dana, onda i ne treba dihidrokvercetin, ali ako recimo ideš na put, mnogo je toplo, znači onda treba malo da ga ustabilizuješ. I za uši, recimo, znači može da se prska sve, jeste, i ovo kada je herpes, da se prska praktično. Sinusi. Sinusi, to da, za sinuse znam grlo. Da je tretirano, ovaj, lično kod kuće je probano, supruga je pila biočagu, kada je krenulo da je pije, pa ja ne znam, posle nekoliko dana, 7-8 dana je krenulo čišćenje. Iznevezano, sinusi su počeli da cure, čišćenje. Ali nije to je, ja vezano. Mislim, 7 dana, ona kaže, u životu je se to nije desilo. Vezano, otvorio si čep. Da je, nije bila prehlađena, no. Samo je, kažem, procurio nos i to je 7 dana bilo neprekidno. Otvaraju se kanali za čišćenje na mikronivou ćelija i ti otrovi tamo gde imaš dete svrbi, tamo će najviše da izađe. Ko boluješ od sinusa, tu će da izađe. Ko boluješ od creva, tu će da izađe. Znači, tu ćeš da imaš najveći problem. Znači, tih 5, 7, 10 dana, svi, svako je priča za sebe, moraš izdržati. Ako baš mnogo boli, ili smanjiš dozu dihidrokvercetina i biočage, ili uzmeš neku savremenu terapiju, pojačaš ovu koju inače piješ. Jer jednostavno treba izdržati ta izlazak otrova. Da. Krene, jer je najgore kada krene, da, pa da ga zaustaviš. A mi zaustavljamo, to je pravilo u principu. Kao što kažu, najgore, temperatura, da. Mala temperatura, mala, malo povišena se ne smanjuje, zato što organizam je sam podigao da bi se izborio sa bolešću. Temperatura koliko? Preko, recimo... Temperatura je reakcija organizma na nešto što se dešava organizmom. Znači, da li su otrovi, da li su neki paraziti, bakterije, virusi, organizam odlučuje da reši problem. Da, i onda mu treba pomoći, ne zaustaviti ga, ne sprečiti. Evo, mesecima se družimo i sa preparatima imeno Life, gospodin Radoslav Matić, koji je napravio čudo sa preparatima koje su Srbiju svrstali u svetski vrh. U toj oblasti, uz Kinu, Koreju, Japan, one koji se tradicionalno... Naša pamet. Da. I sada kada poredimo, tamo su timovi stručnjaka i ovdje imate jednog čovjeka, ali jednog čovjeka koji je potpuno posvećen, jer je to jedini smisao njegovog života. Od kad su supruga i on izgubili sina jedinca, on je potpuno na to fokusiran i napravio je čudo sa mnogo pokušaja i hiljade i hiljada. I on svaki put kada dođe u emisiju ponavlja, kada pominjamo čagu i bio čagu i bio dihidrokvercetin, to je, kaže, idealna priprema za moje preparate. Jer je šteta da se troše na čišćenje organizma, prosto im treba pripremiti teren. A njegovi preparati su za najteže bolesti, od šećerne bolesti do raka, do kancera. I zaista ima neverovatne rezultate. Dakle, bio čaga i bio dihidrokvercetin kao savršena priprema, jer on u svojim preparatima ima jedan i drugi suplement. Pa evo da pogledamo šta nam je pripremio za ovu emisiju, a onda nastavljamo našu priču. Radoslav, kad čovjek zažmuri, neće promeniti stvarnost. Znači, mi moramo da pogledamo probleme u oči. Srbija, nažalost, posljednjih 20 godina evropski lider kardiovaskularne bolesti, tačno bolesti srca, krvnih sudova, dijabetesa. Ono što ti radiš je upravo kao svetlo na kraju tunela. ImmunoLife suplementi, jedinstveno, ali ne samo na ovom našem tržištu, odnosno u našoj zemlji. Evropski vrh, sasvim sigurno, ja sam u najavi rekao svetski vrh, i svaki put skromno kažeš... U Evropi sigurno moji preparati su najjači. Znači, bez uvijanja, sa čovjek 60 godina i znam šta pričam. Zašto? Iz jednog prostog razloga. To je posao Azije. Kina, Koreja, Japan, to su vam zemlje koje, to je njihova tradicionalna medicina. Evropa ne, ali zadnjih 5 godina ulazi u Evropu. Međutim, doze. Moje doze, znači, u preventivi besta, vi uzimate 1,5 gram. U preventivi. A maksimalne doze na Dalekom istoku su 3 grama za lečenje? U bolnicama, znači u tretmanu kancera, 3 grama su.
ja u preventivi dajem jedan ipogram. I stalno ponavljam, napravio si proizvod koji je za ovu situaciju, narod je osiromašan, postoji 20% ljudi koji ne znaju šta će danas i koliko jesti. Ovo može praktično svaki čovjek u Srbiji da priušti. To je stvarno, stvarno je, cena je primjerena na našim uslovima života i sve. Zato što ovo nije urađeno da bi se napravio posao. Ne. Ja znam gde ću ja uzeti pare, znate, napolje to 3 puta skuplje. I tu su finansijski pokazatelji mnogo, mnogo bolji. Čak uspevam i napolju neke malo umne stvari da protežiram, njima dajem savete i tu dobro prolazi. Da, pamet. Pamet, to je ono što imamo, ali sve više beži iz ove zemlje. Ali tri segmenta, to ponavljamo, preventiva, kurativa i ovaj baš kada je ekstremna situacija kada je... Tako je, tako je. Znači, Astro King vam je best sa astromelaninom. Daje se u 4. stepenu kancera kod ljudi gde su ruke podignute. Znači, produžava život. Evo ja imam 20 ljudi sa 4. stepenom, svi su još živi. Znate, to je više od godinu dana kako ja to proizvodim. Pa da vidimo. Znate, produžavamo ljudima, ne mi, nego njihov imunitet se bori, krčevito se bori i... I tu se ne zna kad može i koliko da prevagne. Tako je. Tu je onda već ravnopravnija borba, pošto su ono što kažeš, tu su digli ruke. Tako je i rezultati su jako obećavajući. I astromelanin, znate, astromelanin je svuda u svetu, na svim sajmom Eureka, svim, znate, svim Sijalu, svuda je svoju zlatnu medalju i on se smatra jednim od preparata budućnosti za kancere. Nažalost, ono što rekoh, dijabetes. Dijabetes je... Evropski smo lideri. Jelena Hoffman iz Beograda koristi tvoj preparat za dijabetes, top dijabet, u lečenju više od 300 dece, ima izvanredne rezultate. Radimo mi sa odraslim ljudima. Naravno. Ali je ovo, ovde smo bacili akcenat na decu, znate, ja imam preko 5000 ljudi sa tim preparatom. Jako su, jako dobri rezultati i odmah se vide šta rade. Šta radi? Skida šećer, čisti krvne sudove i diže imunitet. Vrlo prosto, znači unutri je koprinus gljiva, kordiceps, šitaka, celovski cimet, piskavice, seme crnog grožđa. Vrlo prosto, a sve utiče na šećer, sve, kad pogledate pojedinačno po segmentima, sve utiče. Lepo, ukusno, znači rastopi se kašigica mala, u malim dozama, opet u malim, 0,5 grama stane na tu kašikicu kad razmutite u malo vode, lepo, ukusno i odmah deluje. Za 2-3 dana već se vidi šta radi. Imam čovjeka 4,5 godine na tom preparatu, imao je šećer preko 20, sada je na 5,5-6. I takvih ljudi ima jako, jako puno. Tragično je da deca od 4, 5, 6 godina, to sam vidio i bio šokiran, dobijaju dijabetes. Pa dijabetes, Amerikanci su to pronašli, virus iz mleka, rastore pankreas i otprilike to. Međutim, neke stvari se odvijaju u pankreasu, nije uvek samo pankreas, tu je žuč, tu je jetra, tu su enzimi, znate, to je nešto, prekomplikovan je sistem i upravo o tome pričam. I na samom kraju opet da pomenemo, znači best kao perjanica svih tvojih proizvoda, Astro King je u stvari best. Tako je, super best. Da mogu da u većim količinama dobijem astromelanin, znate, ja bi njega forsirao, jer je još jači od besta. Međutim, proizvodnja u Rusiji se 20 grama mesečno astromelanina i od tih 20 ja dobijem 10. Eto, ali radimo na tom da se poveća i daje odmah rezultate. Ali njega i kod najkritičnijih, znači najkritičnijih metastaze, 4. stepen, njega stavljam. Radoslave, blagodarim. Do gledanja i slušanja, družit ćemo se Božim. Važi, hvala vam. Evo, čuli smo Radoslava Matića i priču o njegovom preparatu. A ja sam te prekinuo, htio si nešto kažeš dok sam najavljivao.
Pa teo sam da se vratim na dijabetes. Znači, dijabetes nam je danas četvrti uzrok smrtnosti. Prvi su, naravno, kardiovaskularne bolesti, ali masovno ti koji umiru od kardiovaskularne imaju dijabetes. Znači, to nam je, nažalost, pošast koja nas sve više lomi, bolujemo od nje i umiremo na kraju. Sve to može da se spreči preventivnim dejstvom. Znači, sad si pričao malo o prevenciji. Nažalost, prosječna osoba dok je ne zaboli, neće baš mnogo da misli o prevenciji i misli će da je sve u redu. To što nemate simptome ne znači da niste bolesni. Znači, nažalost. Jer simptom je u stvari znak koji organizam pali uzbunu. Znači, zovi vatrogasce da gasiš vatru, jer je već pregorelo, znači, bit će jako opasno ako se ne ugasi vatra. To su simptomi. E, kad ugasimo simptome, mi onda treba da radimo to i da vratimo stanje u normalu. I zato ne treba prekidati kad ugasimo vatru, nego nastaviti dalje. Priprema da ne dođe do te vatre su idealna, znači biodihidrokvercetin i biočaga. Zašto? Znači oni deluju sinergistički. Šta to znači? To znači da jedan nisu dva, nego je tri, a možda i pet kod nekog. Zavisi u kom stanju je njegov organizam. I dihidrokvercetin, recimo Linus Pauling, koji je dobio dve Nobelove nagrade, on je rekao, ako u roku od 2 godine i duže piješ svaki dan dihidrokvercetin, imaš šansu da živiš 25 godina duže. On je čovjek živao 96 godina i poginuo je tako što je surfao. Na surfanju je poginuo. 96. godina. Sa 96 godina, da. I onda su, naravno, pošto nije prirodna smrt, išao je na autopsiju. U njegovom telu nije bilo patoloških promjena. Nije čak bilo znakova starosti. Tako da, on je dobro znao šta priča i zato je dobio dve Nobelove nagrade. Zato treba preventivno uzimati dihidrokvercetin. Šta on radi? Znači, on nam širi krvne sudove. To je jako bitno za dug život. Zašto su proširenje krvnih sudova bitno? Pa prvo, znači, sve što pojedemo uzmemo u naš organizam, ako nisu svi krvni sudovi prošireni, ne može doći do svih ćelija. Znači, ni kiseonik, ni hranjive materije, ni minerali, ni nutritivni elementi, ni lekovi, ništa. Ne može da će skroz do toga ako nisu otvoreni svi krvni sudovi. Čak oni najmanji kapilari. E sad, ali tu se priča ne završava. Ako su oni otvoreni, sve ono što se preradi u ćeliji i bude takozvani ćelijski, odnosno metabolički otrov, može da izađe napolje, uključujući ugljen dioksid. Ako je to zatvoreno, onda naša ćelija ne radi dobro i otrovi se nakupljaju organizmu. Mi smo u stvari bolesni zato što nam se otrovi nakupljaju organizmu. Da to ne bi dešalo, mi moramo preventivno delati. S druge strane, biočaga, ona neutrališe otrove. Znači, ona je najbolji neutralizator otrova. Ona čak neutrališe ove radionuklide. Korištene, znači, u Japanu posle Hirošime. Korištena je u Černobilu posle černobilske katastrofe. Znači, preparat koji je jako dobar za detoksikaciju. Zajedno njih dvoje, strahovito dobra preventiva. Ali zajedno njih dvoje, pomoć organizmu da se izleči. Jer mi, jednostavno, naš je tvorac stvorio tako da smo spremni da se izborimo sa svakom bolešću. Ali je sad jako bitno jedna stvar da se zapamti. Organizam u datom momentu radi sa najboljim što smo mu mi dali. Ako mu daješ loš materijal, on će od tog da napravi kuću od blata. Ako mu daješ dobar materijal, napravit će od armiranog betona. Ja volim da pričam onu basnu o tri prasita i o vuku. Znači, prva kuća je bila od slame, vuk je oduvo. Druga je bila od dasaka, vuk je oduvo. Ali treću, ovu od cigala, nije uspeo. E, tako je naš organizam. Ako vi spremni dođete u dodir sa virusom, virus vam neće moći ništa. Znači, onda ono, kad ja dunem i vatru sunem, srušit ću vam kuću, od tog nema ništa. Nema ništa ako si spreman. Ako si spreman. A spreman može biti samo ako razmišljaš o tome, redovno koristiš suplemente, pravilno se hraniš i pratiš svoje telo šta ti ono priča. Za koji trenutak ćemo da najavimo Sokovi. Onu rubriku sa
sa naše dve dame, Katarina i Lea Nikolina. Krenuli smo krajem zime sa detoksikacijom, pa smo malo produžili te zimu. Sokove. Da. Priprema za prolećnu detoksikaciju. Sad je pravo vreme. Da pogledamo šta su nam pripremile Katarina i Lea Nikolina, pa nastavljamo priču. Moje dame, ceo februar i mart smo pokazivali one vaše sokiće za pripremu za detoksikaciju. Pre svega, zdravo živo, dobro mi došle. Zdravo živo, bolje te našle. Mali šef je opet mudar. Porastao je među vremenom. Porastao je to svakako, ali mudro ćuti. Ako nešto kažeš, kaže poslovica arapska, neka to što si rekao bude vrednije i značajnije od tišine. Tako to je. Mali šef je mudar. Mudrost naša. Nastavljamo ovu priču sa sokovima jer krenule proleće i zvanično i detoksikacija upravo sokovima je idealna. Tako je, pripremili smo se nekim tim laganim, blažim, kao što si rekao, u proteklim nedeljama, a evo danas bismo gledaocima predstavili sok za čišćenje limfe. Znači, to je jedan lagani sokić koji se pravi od uglavnom citrusnih voćkica i koji je vrlo ukusan. Da, imali smo iskustva. Može da se pije pa na svake dve nedelje maltene. Reći ćemo od čega se pravi, ali znači tako, pored normalne hrane koja se jede, pije se i 2 litre tog soka i pije se 2 dana. Znači, vikendom je najbolje ga napraviti, subotom, nedeljom, pa prođe 2 nedelje, pa ponovo. I tu nema nekog, da kažem, pravila koliko to treba već da traje. Da, može čovjek stalno da pije, jer se limfa prosto stalno prlja i stalno treba da se čisti. Ali je bitno da se kaže 4,5 decilitra grejpfruta, 4,5 pomoranđe, 1 deci limuna, to je 1 litra i još litra vode i tako 2 dana za redom po 2. To je znači količina za jedan dan, te 2 litre, a za drugi dan se napravi isto toliko. Najbolje je praviti dan za dan, pošto je veća količina da ne stoji. A mi evo imamo ovaj našeg pomoćnika u vidu mašine, tako da je nama lagano to napraviti. Sokovnik za hladno ceđenje i to sa ovim širokim ustima. Reći ćemo da na tržištu, zahvaljujući našim prijateljima ove emisije, je sada najveća ponuda i blendera i sokovnika za hladno ceđenje. Uskoro će biti i dehidratora, konačno sa cenama koje su prihvatljive, jer su ovakvi sokovnici bili oko 500 evra. Prilično nepristupačni. Ovi su sada bukvalno duplo jeftini. Ovo su profesionalni sokovnici za hladno ceđenje koji se koriste u kafićima. Svakodnevno se koriste. Kod nas u kući, makar u raznim izdanjima, znači imali smo varijante gde ovo mekše voće, povrće cedimo, gde cedimo šargarepe, cvekle, celere, tvrdo. Znači bez problema se sve to odradi. Sasvim lagano, ja opet kažem, mogu ga deca koristiti, naravno uz obavezno prisustvo odrasle osobe, ali... Stalno zima. Kod nas neko misli da je sokovnik gladan i onda ga stalno hrani. Hoćemo li? Ajde da ga nahranimo mi. Evo, on je krenuo. Ubacimo celu naranđu. Dalje? Možeš dalje ubaciti i limun zatim, odmah. Tako, i grejp. Ajde, ajde. Dohvati ga. Ajde, jedem. I toliko. Evo, on tako kaže. Znači, mi smo ovde, pravimo jedan uzorak, ali još jednom ću ponoviti količinu. Znači, 4,5 decilitara soka od grejpfruta, 4,5 decilitara soka od naranđe i 1 decilitar soka od limuna, to je zajedno litra, još litra vode i to je količina koja se pije tokom celog dana, znači normalno se jede, pritom ne samo sok u toku dana. Ako se ovako zastane, da, evo, imamo, onda se zaustavi. Imamo rikverc. Malo se vrati nazad, da se imamo pomeri. Imamo rikverc i onda ga pustimo. Da, i onda on to odradi do kraja. Ja sam juče nešto isprobavala, neke sokove da pravim. Pa moj sok se pravi od jabuke, naranđe i 2 urme, jako je ukusan. To ćemo da pokažemo u nekoj od narednih emisija. Možemo. Tvoj omiljeni sok, dobro. To može kao uženica nekada dođe onako između. Tako. I tvoja omiljena šargarepa, to nam je jasno. Šargarepe su tu svakako, evo sad ćete vi to probati. Pola, znači, ovaj pola. Sok je vrlo osvežavajuć. Ja, moramo nešto ovdje da izvoli. I pola vode. Da, dodat ćemo vode da ga razblažimo. Ovo je sad ovako improvizacija na licu mesta. Spavaj, bibo, spavaj, bibica. Uspavali smo šargarepu za svaki slučaj. Ne bi počela da pravi neke incidente. Evo, izvoli. Žive li? Na zdravlje, šefe. Ne možeš da čeka, šef. Mm.
Ja sok za limfu mnogo volim. Jel probudi? Da, ali bilo je perioda kada sam... Hvala. Jedan dan u nedelji kada nisam ništa jeo, nego sam samo pio sok od limfe. Znači, tu je to na svake dve nedelje savršeno za detoksikaciju. Očisti izvanredno, da. Odnese sve što ne treba. Poliklinika Nada Diva. Sve u službi vašeg zdravlja i lepote. Uspešno lečenje akni, fleka, kapilara, svih vrsta ožiljaka kao i promena na koži najnovijom tehnologijom. Popunjavanje bora i uvećanje usana filerima, aplikacija botoksa, lifting lica, hiruškim laserom i trajna epilacija. Dubinski pregled mladeža i drugih promena na koži kao i njihovo uklanjanje. Kompletna fizikalna terapija i rehabilitacija bolnih stanja kičme i zglobova. Ljubazno i stručno osoblje čeka upravo na vas. Poliklinika Nada Diva. 20 godina iskustva u radu sa laserima. Antioksidans. Hladnu ceđu. 100% prirodno. Proizvedeno u Srbiji. Aronija DOO Stari Banovci. Prave cipele za prave muškarce. Raša. Pariski magazin. Novi Sad. Pizza numero uno XU. Bez aditiva. Bez konzervansa. 7 vrsta brašna, 6 integrala. Palazzo Bianco. Cara Dušana 19 do 21. Novi Sad. Evo, čuli smo. Šta ti kažeš? Kažem da sokovi su, za sokove potrebno imati jako dobar sokovnik. Evo, imali smo priliku da vidimo sokovnik za hladno seđenje i to pričamo sad već unazad jedno 4-5 meseci. Konačno smo našli partnera koji ima u svojoj ponudi sokove, odnosno sokovnike za hladno seđenje, čija je cena, ajde da kažem, prihvatljiva, znači negde ispod 30.000, jer su ti sokovnici bili skoro 50-ak, znači oko 450 do 500 evra. Ovo je sada duplo manja cena, a vrhunski kvalitet, znači profesionalni sokovnici. Zdravlje nema cenu. E, upravo to. Ali konačno, znači, možemo da nađemo na tržištu i blendere i sokovnike, da je prilagođena cena, da je profesionalni kvalitet. Pa evo, znači, jedan predlog za osobe koje, recimo, naprave sok, pa sad hoće da ga nose sa sobom, da ga popiju kao užinu. Ja sokovnik ne može nositi sa sobom. Može da se stavi kašikica biodihidrokvercetina unutra. I onda će da sačuva sve u njemu što je isceđeno. Za razliku, ako ne stavite, znači taj sok će u roku od sat vremena da izgubi polovinu onog što ste napravili. Jer jedan stoje priroda. Dolazi do oksidacije, kiseonik ulazi, kiseonik je, slično se dešava kao u našem telu. Kiseonik uzima elektrone, dolazi do rđenja, znači nije pravo rđenje, ali oksidacija, i smanjuje se njegova efikasnost. Znači, gubite antioksidante, ono što je jako bitno u tim ceđenim sokovima. Nutritivna vrednost ostaje, ali znači sa njim se dobije određena količina vode, koja je, ta voda je jako dobra za naš organizam. Ali jednostavno, kaže, dodatkom biodihidrokvercetina taj sok će da zadrži svoje antioksidantna svojstva i još ćete mu dodati nova, tako da će biti dobro za upotrebu nekoliko sati posle toga. Da napravimo razliku, zašto, odnosno kada sokovnik, a kada blender? Jer nekako mi je uvek žao kada se stavi u sokovnik, izbaci se pulpa s jedne strane. Pulpa može uvek da se iskoristi, znači to je... Dobro, mi pravimo pitu recimo, da. I to je šteta ne iskoristiti, jer tu su vlakna koja nam omogućavaju da se pročiste creva, da creva bolje rade, da češće idemo u WC, da imamo bolju stolicu i tako dalje. Razlike između sokovnika i blendera. Znači, u sokovniku dobijemo čist sok. I za njegovu metabolizam ne treba mnogo energije. Znači, to je kod stanja gde su creva jako začepljena, loša, gde je skršen organizam pa treba da se diže. Znači, to je bukvalno kao da uzmeš infuziju direktno u krv.
A kod blendera dobijaju se i ta vlakna, znači malo tvrđi elementi koji imaju svoju funkciju, da to ne jesu u voću, povrću. I ta vlakna imaju funkciju čišćenja. Znači oni su kao metla u našem organizmu. Neki su izvori, znači iz njih se dobijaju dobre bakterije, je li tako? Probiotike i prebiotike. A zdrava creva su osnov svakog zdravlja. Odnosno, kaže, Amerikanci imaju izreku, kaže, smrt počinje iz creva. A mi se vraćamo na Hipokrata iz prethodnih emisija, koji je rekao da sve bolesti kreću iz creva. Zato treba creva držati čista i zdrava i redovno se detoksikovati, čistiti ih. Čitao sam negde da su Rusi, odnosno Sovjeti, ali Rusi pre svega svakako, u godinama unazad 20, 30, 40 godina, mentalne bolesti neke lečili čišćenjem creva. Mentalne bolesti koje su se na zapadu lečile lekovima, praktično za smirenje. Bio čagat je strahovito dobra za digestivni trakt. Znači ona ima tu, rekao sam, funkciju detoksikacije celog organizma, ali ima i funkciju čišćenja creva. Znači, skuplja otrove crevom. Ali ono što ona radi, obnavlja crevnu sluzu kožu. Znači, to je jako bitna stvar, jer vama kada su creva bolesna, onda znači sluzokoža se razboljeva. I onda ta sluzokoža ne može da komunicira, odnosno ne propušta sve što bi trebala da propusti, a može se desiti da propusti ono što ne bi trebala da propusti. Tako nam nastaju neke od autoimunih bolesti, nažalost. Znači, ulaze neki proteini u organizam koji su slični proteinima naših ćelija, pa organizam prepozna i te proteine i naše ćelije isto i nastaju autoimune bolesti. Znači, jedan od razloga, odnosno uzroka nastanka dijabetesa je takav. Znači, da prođu neki virusi ili neki proteini u organizam i onda dolazi do stvaranja antitela koji se deluju protiv našeg pankreasa. Pankreas strada, dolazi do poremećaja stvarne insulina i dolazi do dijabetesa. Znači, iz čistih creva i zdravih creva polazi zdravlje. E sad, rekao sam prošli put, a sad da se vratim na to. Kad se začne čovek, nastaje iz jedne ćelije. Deobom nastaje 2, pa 4, pa 8. Iz iste ćelije nastaju mozak i creva. Iz iste ćelije, samo se to desilo. E sad dolazimo do glavnog saznaja savremene nauke. U crevima ima više nervnih završetaka nego u mozgu. I više informacija ide iz creva ka mozgu nego iz mozga ka celom telu. Znači, zato je bitno držati creva čista. Bio čaga je tu broj jedan. Zašto, kažemo, donosimo odluke iz stomaka? Imam leptiriće u stomaku. Želudac kao drugi mozak. To su vam najbolje odluke u životu. Kad doneseš odavde. E sad, da bi donesli dobre odluke, moraju mi creva biti zdrava. Ako su mi creva bolesna, i odluke će mi biti bolesne. Za zdrava creva, znači, bio čaga je odličan proizvod. Sokovi, redovno. Blender, da se malje. Evo, sad si me ponukao da kažemo o ovom B-natur, magnezijum, hloridu. Prvi magnezijum, prvi takav proizvod u Evropskoj uniji, zvanično registrom, koji može da se koristi transdermalno i oralno. Znači da se prska hrana i voda i da ide na mišiće, odnosno na kožu. Na kožu koja je najveći organ na telu. Mi se u ovoj emisiji trudimo da isključivo pronalazimo prirodne i predstavljamo prirodne preparate, sve ovo što se pojavljuje, o čemu pričamo. Zaista je fascinantno, imao sam priliku da slušam čoveka koji je mašinski inženjer, koji je napravio priču, koji je bio bolestan gotovo dve decenije. I lekari su jednostavno digli ruke, rekli su ne mogu da mu pomognu, ali mnogo komplikacija da prosto ne opterećuje naše gledalce. I on je tražio spas, tražio i na kraju došao do ovog proizvoda. Isto je nanotehnologija, proizvodi se u Nemačkoj zbog tehnologije. Ali je fascinantno, jer evo sad pričamo o čišćenju creva, on se koristi tako što preventivno 25 puta se prsne. Limfni čvorovi ispod pazuha, limfni čvorovi ispod pupka, taj deo stomaka donji i preponski deo i tabani, gde ima mnogo nervnih završetaka. Ali je neverovatna stvar da
na čišćenje creva utiče posle nekoliko nedelja, evo iz ličnog primjera, ja, hvala Bogu, metabolizam imam dobar, pražnjenje creva dobro, da, standardno, ali ovo je neverovatno, koliko je to po nekoliko puta dnevno da čovjek ostane zapanjen. Evo da pogledamo samo kratku priču o magnezijumu pa nastavljamo. Magnezijum je jedan od najvažnijih minerala neophodan za normalno funkcionisanje ljudskog organizma. Odgovoran za preko 300 funkcija u organizmu, u prvom redu za normalno funkcionisanje kardiovaskularnog sistema, mozga i nervnog sistema, za zdravlje kostiju i urogenitalnog trakta. Možemo ga slobodno nazvati mineralom koji održava naše zdravlje, daje nam smirenost, podmlađuje organizam i daje dugovečnost. Također ima veoma jako antimikrobno i antigljivično delovanje. Sprečava kalcifikaciju krvnih sudova, mišića i organa. Pravilnim unosom magnezijuma uspostavlja se normalan balans sa kalcijumom u organizmu, čime se smanjuje nagomilavanje kalcijuma u mišićima i krvnim sudovima. Magnezijum hlorid sprej je visoko prečišćena forma magnezijum hlorida. Specifičan je po tome da se može koristiti i oralno i transdermalno preko kože. U obliku je spreja. Preventivna doza je 25 prskanja dnevno, na hranu ili u tečnost koju pijemo. Bočica ima 800 prskanja. Ako se koristi transdermalno, preko kože, obavezno se prska u predelima limfnih čvorova, pod pazuhom, donji deo stomaka, prepone i tabani, kao i po celom telu. Svoje dejstvo ispoljava velikom brzinom. Boljitak se osjeća već nakon 30 sekundi ili nekoliko minuta, u zavisnosti od tegoba koje se tretiraju. Jedan od najboljih fudbalskih klubova Nemačke, Borussia Dortmund, od nedavno koristi upravo ovaj magnezijum hlorid. Maksimalna doza je 50 prskanja dnevno. Samo osobe sa bubrežnom insuficijencijom ne mogu da ga koriste. Doktore, ti si video ovo prošli put u spravicu. Ja sam. Iz teki, mala drvena spravica koja može da napravi veliku promjenu u životu. Čovjek programiran, projektovan, da se kreće, sedi. Kad ustane kod Crnogorac, sedne malo da se šjedne, da se odmori, pa onda šjedne da popije kafu, pa šjedne u kola, pa u kancelariju, pa šjedne za računar, pa se vrati kući, pa šjedne ispred televizora. Da. Sedi. Imaš takozvani sindrom lavaboa, znaš. Ujutru ustaneš i da pereš zube i cepne te nazad. Ili da se briješ, ozbiljno, znači to se zove sindrom lavaboa. Znači, jednostavno nisi se doistegao kako treba. Tačno. Doktor Živić je pričao o vežbama 5 minuta, koje svako jutro, čovjek samo 5 minuta. A ja vežbam svako jutro, baš zbog toga da ne dobijem sindrom lavabo. Ovo je 10 minuta dnevno, bilo bi idealno 2 puta, 10 do 15, ali bar 10 do 15 minuta jedno dnevno da leže, da se istegne kičma i posle... Nameste. Upravo to, da se nameste, posle malo upornije upotrebe, već po 7-8 dana se osti more razne. More voda da se pije. To ćemo svakako da pomenemo, ali sad kad kažeš vodu, ajde da pomenemo prijatelja ovog serijala, Makval. Kompanija Makval je jedan od najvećih proizvođača lekovitog bilja, eto to ponavljamo konstantno. Srbi su toliko vezani za Ruse, Rusi piju čaj, pre svega, iznad svega, tradicionalno, kultno, ritualno, sa onim samovarom. Mi ne pijemo čaj, nama je ostala ta navika. Pijemo da se... kad smo bolesni. Upravo to, Srbi piju čaj kad su bolesni, kad je jako hladno. Makval, nažalost, 90% svoje proizvodnje izveze u Nemačku, kod Nemca koji distribuira po celoj Evropi. Ima neko da pije čaj. To ponavljam stalno. Oni koji vole da piju, odnosno kupuju strane proizvode, Nobles, onda kupe strani čaj, u njemu lekovito bilje iz Srbije. Makval ima lekovito bilje u 3 kategorije, tako da ima baš vrhunska luksuzna pakovanja i ona najobičnija, znači svakodnevna, prilagođena ceni, prilagođena u stvari našem cenom. Koliko para, toliko muđe. E, upravo tako. Ali je bitno da vrhunski čaj Srbija ima, sad samo treba da se oprede. Evo, možda piju čaj od bio čage. E, sad mogu da popim, da završim. Prošlo je 15 minuta od bio dihidrokvercetina, na zdarovje. Na zdarovje. Pomenuo si vodu. Voda. Znači, pored isteki, čajevi... Mi volimo da kažemo, znači, bio čaga je voda, a bio dihidrokvercetin je krv. Već ta dva daju zdravlje. Zašto je to tako? Znači, evo, kao što sam ja sad došao sa već napravljenom bio čagom, tako svaka osoba može, ja bi to preporučio, ako ne voli, pošto ima masa ljudi da ne vole da piju vodu. A na ovaj način može sebe da natjera da uzme tu vodu tekućinu, znači u flašu od litar
sipa se dve kašikice. Stakleno, bilo bi dobro. Bilo bi dobro da je stakleno, teško ih je naći. I, i tako što se znači razmutri. Ja kad ovo pijem, pitam jel pijem rakiju, nije, znači ovo je mnogo, mnogo bolje od rakije. Vuče malo na vinjak. Jeste. I ja tako to pijuckam, znači to vam je litra za prepodne. A onda to isto uradite za popodne, imate litru za popodne, popili ste svoje dve Koliko litre. Koliko staviš u litru? Dve kašikice. Dve kašikice, znači kašikice. Četiri na dan. Da. To je neka doza baš lepa, onako preventivna. To je baš... Unese se, znači, biočaga sadrži 53 mikroelementa iz tablice Mendeljeva, znači tu je i magnezijum, i kalcijum, kalijum, germanijum, koji je danas mnogo popularan, znači sve ono što nam treba je tu. I zato je ona svrstana na zapadu superfood. Među deset super hrana, među 10 namirnica koje je super hrana. Šta u tim super hranama? Znači, naš organizam treba u toku dana 14 mikroelemenata koje mora da unese. I onda ta super food, oni uglavnom sadrže svih 14 ili su vrlo blizu tih 14. Zato se svrstavaju super food. To je ono kao triple double. Jeste, da. Ovo je double. Zato se preporučuje čaga, znači ona je voda. Uh-huh. A dihidrokvercetin je krv. Znaš što kaže da je krv? Znači on širi krvne sudove, omogućava da to što je u čagi dođe do krvnog suda, kad čaga odradi u ćeliji da izađe u trovi napolje. Ali ono što dihidrokvercetin još radi, on normalizuje zid krvnog suda, koji kod nas savremenom ishranom je pod zapaljenjem. Uh-huh. On nije normalan, nego je patološki. E on to leči i normalizuje. Na taj način je komunikacija između međućelijskih prostora i sami ćelija mnogo bolja. I sad još jedna stvar, znači, najpoznatiji antioksidans van naših ćelija, znači u međućelijskom prostoru, superoksid iz mutaza. Od svih proizvoda prirodnih, biočaga ima najviše superoksida iz mutaza. Znači, jako dobar antioksidans van ćelija. A biodihidrokvercetin, on prodire u ćelije. To je najpoznatiji antioksidans glutation. Glutation vam je, da tako kažem, antioksidans života ili smrti. On je normalno u našoj ćeliji, 95% je redukovan, 5% oksidanovan. Ako se to poremeti tako da bude 50-50%, ćelija umire. Da se to ne bi desilo, mi moramo pravno da se hranimo, a dihidrokvercetin obnavlja taj glutation. Znači, on mu pomogne da se obnavlja, da bolje radi. Dokazano je da dihidrokvercetin čak do 10-15 puta bolje prodire u same ćelije nego neki drugi antioksidanci. Ja sam koristio i bio čak bio dihidrokvercetin dva puta, ujutru i uveče. Doduše, bio dihidrokvercetin pre obroka, a ovo drugu, čovek. A u drugu čagu pre spavanja. Znači, nisam istovremeno sa njim. Ali, rekao si da možda čak kvercetin može i manje od dva ako je preventiva sam. Da, može jednom dnevno. Jednom dnevno. I to najbolje ujutru, jer on daje energiju. Da. Znači... A kada je stanje problematično, malo može da ide od 3 do 5 puta, jedan do i drugi. Do 5 puta, da. Do 5 puta. Bio čaga može i više od 5. A da, zato znači, što je na ona jednostavno nema doznu nema limit, zavisnost, praktično. Nema limit. A deca? Deca, doktor? Pa deca, znači, mala deca ispod 7 godina bi trebalo, znači, od biočage da uzimaju pola doze, znači to je u stvari ravna kašikica, a biodehidrokvercetina pola kašikice i manje od pola, ako su male. Aha. Znači, bukvalno na vrh kašikice. To je ako je ono oko 5 do 5 godina, recimo, a preko 6-7 godina tu... Pa tu već bi mogli, znači, da im damo malo više od pola, znači 3/4, znači to rastu, već su im potrebe. Jasno. I ono, na samom kraju emisije, doktor, ajde, krenuli smo od toga da si rekao da dijabetes može da se uz malo pažnje, posvećenosti, malo više, ajde da ne budemo baš da je malo, malo više posvećenosti, da se reguliše. Pa da evo, završimo sa tim. Pričali smo šta će pomoći od suplemenata, ali... Da. Profesor Elliot Jostlin, koji čak ima svoj Jostlinov centar za dijabetes u Americi, je rekao, kaže, osnovna stvar svake terapije dijabetesa se drži šećer pod kontrolom.
Kad držite šećer pod kontrolom, onda je i bolest pod kontrolom, i zdravlje pod kontrolom, sve je pod kontrolom. Znači, mi moramo sve učiniti da naš šećer bude ispod 6,5. Ali ne smije da bude ispod 4, tad smo u hipoglikemiji. Znači da, varira tu između te dve. A šta to znači? Treba da izbacimo nešto iz ishrane, pretpostavljamo? Pa, znači, sad ovo je suviše kratko vreme da pričam. Znači, što više prirodnih proizvoda treba jesti? Voće, povrće, znači u prirodnom, izvornom obliku. Ako je moguće, organsko. Znači, iz organskog, proverenog izvora. Ako ne, ovo treba dobro da se opere, da se neutrališu pesticidi i sve hemikalije kojima je tretirano. Generalno, i to je bolje, znači, nego da se kuva. Da. Jer kuvanjem se gube hranjive materije. Zato kažem, znači, da bi se postigao rezultat, čovjek mora se sad odrekne nečeg. Sve je moguće na ovom svetu ako si spreman da platiš cenu. Industrijski proizvodi, slatkiši, čuda, tiše. Pa to bi trebalo maksimalno izbjegavati, mada, znači, svi smo na to navikli i koristimo. Znači, savremen stil života nas tera u tom pravcu, jer to je mnogo lakše raditi. Nego, kažem, evo, pričali smo nositi sok u nekoj čaši, flaši, da, već unaprijed pripremljen, zdravo obrok i tako dalje. Ja bar ne znam da postoji neki fast food sa jako zdravom hranom. Doduše, javljaju se sad ovi sa sokovima, dođeš, on ti izblendira pa poneseš, znači, ali to je još uvijek sporadično, ali dobro da postoji. Znači, kašika je viljuška, odnosno zdrava hrana je osnova. Fizička aktivnost, patike, moramo da se aktiviramo. Znači, to je preporuka minimum 45 minuta dnevno. E sad, to nije ono, dovoljno je brza šetnja. Ja volim da kažem, šetaš tako brzo da ne možeš da pevaš, ali da možeš da pričaš. Da ti se malo uzlupa srce i da se oznojiš. Bez znoja nema ništa, jer znoj izbacuje otrove napolje. Znači, drugo pokazuje da si se potrudio. To je ubrzani hod. Jeste. I treba uvijek voditi računa, znači, ja to opisujem u knjizi, da ne vam srce kuca shodno vašim godinama i vašoj fizičkoj spremi. Jer, znači, utreniran sportista može da izdrži strahovito visoke otkucaje srca, a mi koji nismo utrenirani moramo voditi o tome računa. Znači, ako je čovjek nije fizički aktivan, treba da ode da se posavetuje kod doktora ili kod nekog fitness trenera, da ga on pripremi za fizičku aktivnost. Ako hoće da se bavi, ako neće, samo da šeta. Da. I znači, to je preventiva. I znači, obavezno biočaga i dihidrokvercetin, pričali smo, voda i krv, jedni i drugi snižavaju šećer, jedan i drugi snižavaju masnoće u krvi, jedan i drugi deluju antioksidantno. To nisam spomenuo, znači, kod šećera se ubrzano stvaraju slobodni radikali. Zato ti pacijenti brže stare, zato su više bolesni. Da se to ne bi dešavao, potrebno da se unose antioksidanti svaki dan, se neutrališu slobodni radikali. A dihidrokvercetin je najmoćniji antioksidant na svetu. Da, zvanično. Doktore, hvala ti na gostovanju. Zakazujemo prvom prilikom sljedeće gostovanje. Dobri ljudi, evo, čuli smo sada, sve je u našim rukama. Samo se treba potruditi. Nema lakih rešenja, nema prečica u životu. Odluka i delanje i nema bolesti s kojom ne možemo se izboriti. To je bilo sve za naše današnje druženje. Do novog. Ostanite s Bogom i uz zdravlje.